Korona ponovo skraćuje radno vreme. U skladu sa poslednjim merama kriznog štaba, počevo danas, većina objekata radit će do 18 časova, među kojima i ustanove kulture, pozorišta i bioskopi. Publika će u narednom periodu u Eurocinemi i radnim danima moći da gleda samo jednu projekciju, koja će počinjati u 4 popodne. Novi raspored ipak predviđa više filmova vikendom, i to u 3 termina. Vikend projekcije koje su bile u 11 sati prepodne, one će ostati. Na terminima to su crtači za najmlađe i ostaće, odnosno uvešće se novi termin, to će biti u 14 časova, također samo vikendom. Svi veći naslovi su odloženi, to već je negde poznata stvar da se odlažu u proteklom periodu. Sad je kako je sve opet nove stvari, novonastala situacija u stvari, tako su odloženi još neki naslovi, tako da u suštini ostali su evropski filmovi, ostalo je nešto od filmova koje nismo do sad prikazali, koje ćemo imati priliku sada da prikažemo. Iako je kapacitet bioskopske sale, kada se ispoštuju sve epidemiološke mere, 80 mesta, publika ne dolazi u tom broju, što utiče i na buduće projekcije, dodaje naša sagovornica. Činjenica je to da distributeri neće davati nove naslove, odnosno neće puštati nove filmove u distribuciju ukoliko ne pokažemo da dolazimo u bioskop i da zaista postoji potražnja. Tako da ukoliko bude potražnja, ukoliko budu ljudi dolazili u ovom periodu na ovo što imamo da ponudimo sada, bit će i novih naslova vrlo uskoro. Narodno pozorište otkazalo je sve predstave do kraja meseca, a kako će repertoar izgledati u decembru još uvek se ne zna. Plan će se praviti na nedeljnom nivou, objašnjava direktor Miloš Stanković. Mogli smo da igramo neke predstave i neke smo planirali, kao što je Virginia Woolf trebala da bude 27. i 28. ali ovo pomeranje da do 6 sati, 18 časova bude sve, nas je sprečilo u tome, jer mislim malo da to nije imalo smisla sad da pomeramo na neki termin da počne predstava u 15, jer to je sad ono pitanje, čuli ste i u razgovoru sa nekim beogradskim umetnicima i upravnicima pozorišta, nije problem možda igrati, ali problem je ko će to gledati, tako da vidjet ćemo. Sad u decembru ćemo praviti onako repertoar na nedeljno nekom planu, pa ćemo vidjeti ako budemo mogli nešto da igramo i ako budemo imali sreće. Stanković dodaje da će, ukoliko zaživi inicijativa Ministarstva kulture i informisanja i ustanove kulture budu izuzete od ovih mera, to svakako olakšati rad pozorišta. Šta god to značilo, možda da budu izuzete i iz onog da bude do 21 sat, jer procena je da su tu negde ljudi najzaštićeniji, da se tu mere poštuju, da su glumci i publika odvojeni, da svi se ponašaju disciplinovano, da gledaju predstavu sa maskama, ali tako u sve te mere, to je sad već jedno opšte mesto da ne ponavljamo, ali ako prođe i ta inicijativa, onda će to biti bolje i mislim da ćemo onda moći i da igramo neke predstave. Nove mere oročene su na 10 dana, kada će se razmatrati njihovo ukidanje ili produženje.